Engleski jezik u zabavištu. Mogućnost veselog učenja jezika. Obrazovno-kulturna ustanova KNES-a iz Kanjiže organizuje 30-časovni kurs engleskog jezika u zabavištima opštine. Deca u zabavištu kroz igru, zadatke, dečije pesmice i fizičke aktivnosti mogu da nauče engleski jezik. Ovaj metod na odličan način obezbeđuje detetu formiranje pozitivnih doživljaja i uslov za kasnije uspešno učenje jezika. Izaberite svom detetu novi kurs naše ustanove. Iskustvo, kvalitet i garantovan uspeh. KNES-a. Telefon 024 873 043 i 874 077.